Lomi, lomi, nastup o kome će se dugo pričati posle završetka večerašnje za Drogovizije, zasigurno performans 11. grupe koju čine Miljana Kulić, njen dečko Lazar Čolić, Zole Mirko Gavrić. Oni su odabrali da izvedu pesmu Seksi ritam koju u originalu peva Džej Ramadanovski. Kulićeva je još jednom napravila šou za pamćenje kao i na ostalim za Drogovizijama u prve dve sezone najgledanijeg reality u regionu, povrh svih nedaća koje se je snašlo u poslednje vreme. Tokom nastupa Miljana je malo promenila tekst pa je otpevala Hej Mirko, Mirko, ja ti misli čitam, sviđa mi se sviđa, ovaj iz rehabilitacije ritam. Dok su oni nastupali, Miljanina majka Marija pažljivo je pratila kako njena ćerka vrcka na sceni i pravila grimase. Žiri nije krio oduševljenje nastupom 11. grupe, a Miljana je često tokom komentarisanja pevala Kiji, Cakani, Maci, Katarini i Denu, koji su sedeli u crvenim stolicama. Mi smo svi čekali vaš nastup zbog Miljane, naravno, rekla je Kija, a onda je Miljana zapevala njen hit. Ne vraćam se na staro, pa je Kockreva nastavila. Slušaj malo više svoju mama Mariju, hit ste na internetu, ne ulazim u te vaše privatne živote, neću da izuzmem dva momka koji su doprineli nastupu. Miksi žari i pali, ima tu energiju, svesna je sebe da žari i pali, dodala je Kija. Evo Kija, ti i ja na istom mestu, posle 5 godina, krug se okreće, rekao je Mirko Gavrić Kiji.